Malo čudan početak ovog klipa iz razloga jer mi je glava još uvijek prepuna informacija o kameri i sada kada imam novu kameru, jednostavno nisam smislio početak, dakle kako da krenem. Moja nova kamera je Canon T2i, naravno nije ovo moja kamera, šalim se, možda nisam ovo trebao raditi. Sve u svemu, kao što i sam naslov klipa kaže, nova kamera, ko je gledao live juče, to je prekjuče, pošto će ovaj video izaći sutra, da. Rekao sam da ću da kupim novu kameru, a moja nova kamera je Canon 80D. Dakle, nisam smislio početak, to jest, nije da nisam smislio početak, nego želim da ovaj video ne traje nešto pretarano dugo, da ne bude dugačak, a želim da kažem od svega pomalo nešto. Čak sam i ovdje napisao nešto da ću da kažem. Dakle, kako sam ja došao na ideju uopšte da kupim novu kameru, zašto baš Canon 80D, zašto ne nešto jeftinije, koliko sam platio, naravno neki mali unboxing na početku samog videa, dok ja govorim ići će kao neko otpakivanje. Dakle, želim sve ono da stavim u jedan, tako da kažem, video. Neko fotografisanje, neki kratak video o kameri. Kad sam pravio juče live, znači nisam bio siguran šta ću uzeti. Da li ću uzeti Canon 750D, da li ću uzeti 800D i na kraju ispo 80D, najskuplji od svih. E sad, kao što ste možda primetili, evo gledam tamo, pošto sad rotirajući ekran imam i sve mi je nekako neobično, ja se možda malo čudno ponašam, ali dobro, šta je tu, uglavnom ovaj video sada napravim, pa kasnije ću snimati ono najnormalnije, moram i da se uhodam još u ovu novu kameru. Inače, nemam ni mnogo iskustva sa DSLR-ovima, ovaj 550D je ono stara kamera, ima ono sve osnovne neke funkcije, znam, dok ovaj 80D, znači ima opcije i podopcije baš dosta, ali dobro. Dakle, zašto 80D? Prvo sam trebao da uzem u Mađarskoj 80D i zeznuo sam se za cenu. Znači, našao sam za 230.000 forinti preko u Segedinu, to mi je bliže nego Beograd. To izađe negde oko 700 eura, još plus ako bi mi vratili onu AFU takozvanu, dakle, izašao bi mi aparat otprilike 600 eura. I meni je to bilo jako čudno u Beogradu, ja sam inače ovaj aparat platio 840 eura, okruglo 100.000 dinara. Veliki je novac u pitanju, ali eto, ovo sam želeo i ja to imam sada. Da sam imao ovo na početku, kao što je rekao Nik sa jednom u videu, ne verujem da bi ostvario ovo, ali eto, šta je tu, je ostvarilo mi se. Snimao sam inače, ko se seća, godinu i pol dana sa iPhone 5S, pa sam onda snimao jedno malo jače od pola godine sa iPhone SE i u zadnjih mjeseci po danas sam krenuo da snimam s ovim drugarovim Canonom. Inači ono, rekao sam, nema šanse više da snimam sa telefonom, a ipak ovo je njegova kamera, ja da on baš ni ne koristi, insistirao je ono da bude kod mene, ali ja ne želim jednostavno, teo sam da kupim svoju kameru, ja to se sada desilo. Naravno da vas nije bilo, ne bilo ni ove kamere, tako da vam se puno zahvaljujem na tome. Da, gde sam stao? Znači, teo sam prvo da kupim ovaj Canon u Mađarskoj, i na kraju nisam, zato što to u stvari nije bio Canon 80D, već je to bio Canon 800D, a Canon 80D je preko 1000 eura. Inače, nemojte da vas buni što na kutiji piše 18-135, zato što u stvari nisam uzeo objektiv, trenutno je ovaj 18-55 objektiv na njemu, znači ovaj najobičniji objektiv. Kvalitet videa i nije baš najbolji, kao što je i Cila rekao u jednom videu, ako imate vrhunski aparat, a s objektiv neće biti dobro, tako da je to slučaj sada kod mene. Dok ovaj 50mm sam stavio i mora aparat bukvalno stavim 3 metra od mene da bi se ja video kao sad što se vidim. Sve u svemu kupit ću objektive, 24mm STM fiksni ću da kupim Canonov i možda ću uzeti, ne znam, 50mm 1.4, ali sve u svemu ne sada, nego ono u nekoj budućnosti. Vi ako imate preporuku za neki objektiv, predložite mi, ja kao što sam rekao, nemam mnogo iskustva sa aparatima. E sad, zašto baš Canon 80D? Iz razloga jer, ono, ja gledam da se ugledam, eto, na YouTuber, evo i Cile koristi 80D i Dule sa PCX-a isto koristi Canon 80D i, ajde da kažemo, moj nije omiljeni YouTuber, ali pratim njegove klipove, a to je Great Scott. I ja volim jako da gledam njegove klipove, iako ono, skoro pola dana ne razumijem šta on radi tamo, ali dobro. Uglavnom, kontaktirao sam ga i pitao sam koju kameru koristi, pošto je kvalitet videa vrhunski, ko prati njegove snimke znaće. I rekao mi je da koristi Canon 80D
sa kit objektivom i onda sam rekao, ma uzimam to, znači nema šta, to uzimam. Ali cena, znači aparat nije jeftin, samo telo aparata sam platio 840 evra ili 100.000 dinara, dok je sa objektivom ovaj aparat preko 1000 evra, znači nema ga ispod 1000 evra, naravno nisam uzeo objektiv jer nisam imao ni dovoljno novca i ono imamo drugara pa ono kad budem ponovo stao na noge, tako da kažem onda ću uzeti neki objektiv za sebe. Ono, bio sam u tom fazonu, znači Great Scott ima vrhunsku kameru, moram ja imati, tako da sam eto se odlučio za Canon 80D. Ali kao što sam rekao, novac je bio pitan, znači skupa je bila kamera, imao sam onu planu da uzem Canon 700D ili 750 koji je jeftiniji za nekih 300 eura, ali zašto sam na kraju uzeo Canon 80D, želim da snimam ono u 60 frame-a, imat ću ono kvalitet DSLR-a, također timelapse ima ugrađen. Što mi ponekad dobro dođe, tipa kad nešto rasklapam ili ono ne želim kasnije u Vegas da ubrzam, znači već imam ubrzan video što je isto super. Također kamera ima Wi-Fi u sebi, naravno to ima i 750D, ali dobro. Sve ovo što sam rekao nije imao 750D do sada, znači nije imao ni 60 frame-a, nije imao ni timelapse ugrađen, također ovo ima 45 fokusnih tačaka, znači evo molim vas, kako ja pomeram glavu tako mene prati fokus, što je super, naravno na ovom objektivu nije baš nešto brz fokus, ali sve u svemu ok je. I eto tako se ja odlučim da kupim Canon 80D, znači iz više razloga. I bio sam ono u fazonu da uzem još pre nekoliko dana i ono da li ću ga uzeti pre nove godine ili posle nove godine, eto ipak sam ga na kraju uzeo. Kao što sam i rekao, malo je falilo u Segedin da ga kupim, ali na kraju ispostavilo se da ne vidim dobro, da to bi 800D, a ne 80D. Kao kad uzimam ovakve stvari što se tiče tehnike, tehnologije, ja to gledam, uzem nešto ono kvalitetno, vrhunsko, a ono da sam miran, eto, što se toga tiče. E sad, kartica što sam ubacio u njega, to je SanDisk od 64 GB microSD kartica, naravno i to ću da menjam, uzet ću neku kvalitetniju karticu, jer na to nema šanse da snimam u 60 frame-a, čak i ovdje je nešto mi pravio problem. Uzet ću možda još i stativ, uzet ću neke softboxove, možda ću vidjeti ako uspem Kineze nekako da ubedim da mi pošli, ako ne onda ću uzeti ovdje kod nas na kupujem prodajem. I eto manje više to je to, u klip sam ubacio i otpakivanje, dok sam ja pričao, znači tu i nekoliko fotografija koje sam napravio na brzinu, nekoliko video snimaka, izašao sam čak i napolje, tamo sam snimao malo, smrzao sam se. I ono kao što sam rekao, želao sam sve nekako da bude u jedan video, nije video kakav ste navikli, da ja nisam baš nešto ni da pričam ovako pred kamerom, niti sam ono bez scenarija da govorim. I najvjerovatnije da ću sada u buduće praviti klipove tako da ću ih snimiti i kasnije ću napraviti ono tekst šta treba da pričam i onda ću ovako da čitam i u mikrofon da govorim. Vi ako vama se sviđa taj predlog napišite u komentarima da li želite tako, a ako ne onda ćemo kao što sam i do sad radio. I eto to manje više to je bilo to, znači moja nova kamera Canon 80D, malo mi je čudno što je display s ove strane, znači dok snimam sebe nisam nikad navikao da vidim sebe, znači uvijek je bilo ono uključim kameru, dođem, sednem i snimam se, sad nekako vidim sebe i malo pa su mi oči onamo, gledam sebe, ali navići ću se što kažu. Također moram i da provučim kameru, znači ISO mi je trenutno na 800, Blenda 3.5 i ova brzina okidača 100, sad ne znam da će video biti mračan ili neće, ovdje na ekranu je ok, nema ono noiza što je super, znači to mi je bitno da nema i da ne moram toliko svetala da uključim kada snimam neki klip, već da mogu i ono pri slabijem osvetljenju da snimam, naravno kao što sam rekao Canon 24mm, znači to će mi biti najvjerojatnije ono primarni objektiv, našao sam za nekih 100 eura, možda ću ga kupiti, ali ne sad, nego za otprilike možda koliko, mjesec dana. I da, naravno iPhone SE sam prodao, tako da sam trenutno bez telefona. Malo mi je čudno, ne mogu na Instagram da idem, ali ono, baš će mi dobro doći. Sada će ono što kažu malo da pogura, znači neću imati telefon, neće moći da me kontaktiraju neki, tako da ću biti ono kod kuće, imam dosta toga i da popravljam. Imam novu kameru sada i tako da ono nastavljam da snimam klipove po starom sa novom kamerom. I eto, to je bilo to, kao što sam rekao, malo sam izbunjen, glava mi je ono prepuna svega, iako sam već kupio kameru, evo sad je još malo ponoć, znači ustao sam još u 8 sati, išli smo za BG, ovo ono, umoran sam i eto, to je bilo to. Još jednom vam se puno zahvaljujem, eto, na velikoj podršci, evo, prešli smo 77.000 pretplatnika, što je za mene ono ogromna cifra, da vas nije bilo, ne bilo ni kamere, ni računara, ni monitora, tako da nastavljamo dalje do 100k.
I eto, to bi bilo to, mi se vidimo u nekim od narednih klipova, u nekoj narednoj popravci i to bi bilo to. Ćao se!